Moje ime je Iva Ilinčić, ja sam glumica iz Beograda. Ja sam Branislava Antović-Aleksić, novinarka. Ja sam Jelena Stupljanin, glumica. Mnogi me znaju kao Lunu Lu. Trenutno nezavisni mislilac i slobodna umetnica. Jo, pa da, ja bi trebala ovo da vodim kao nešto. Dakle, koja je to bila prva stvar da su vas naučili ili da ste čuli da okruženje nameće kao neki normativ, šta bi žena, odnosno tada devojčica, smela, a šta ne bi smela da radi? Ko će prvi? Ajde, evo Dive, da krenemo. Baš sad razmišljam, toliko toga je bilo kroz moje odrastanje da ne mogu baš da se setim tačno koja je baš prva stvar, ali znam da je moj napredak od tog trenutka do današnjeg dana toliko veliki u smislu percepcije svega toga da sam sad nekako jako ponosna zbog toga i znam samo da je bilo od klasičnih stvari u muško-ženskim odnosima šta bi žena trebalo da radi, kako da se ponaša, šta sme da kaže, šta ne sme da kaže pred muškarcem, preko oblačenja, sećam u školi, šta smeš da nosiš na sebi, šta je previše kratko, šta je previše izazovno i kroz nekako te tinejdžerske godine do kasnije akademije i fakulteta u smislu mišljenja šta bi žena trebalo da izgovori pa onda da isprocesuiraš pre nego što kažeš, ono ispeci pa reci. Uvek je bilo kao, pre nego što ti nešto kažeš kao žena, moraš jako dobro da to isfiltriraš, da bi zadovoljio druge ljude, da bi to bilo drugim ljudima okej. Tako da, baš je onako puno toga bilo. Moram da priznam i u mojoj kući, i u okruženju, i u načinu vaspitanja. Prosto, žena je uvek imala neku ulogu, odnosno uvek se od nje nešto očekivalo. A se sećaš nečega što je baš bilo onako vrlo striktno, a ti si baš to uradila i ispostavilo se ne samo da si smela, već da si se pri tome sjajno osjećala? Pa ja, nažalost, i dalje imam taj problem. Ja sam bila jako poslušno dete i to me je dočekalo kasnije u životu, zato što bih sad mnogo volela da sam više bila, kako bih rekla, da sam manje slušala u stvari. Ja sam bila jako poslušna i kao ćerka i u školi, i profesori, jako sam poštovala autoritete, takva sam bila prosto. Tako da sam ja slušala i onda sam tek kad sam odrasla u kasnijim 20-im, evo sad se bližim 30-oj, tek sam tad osvestila da zapravo ne moram da budem poslušna devojčica, dobra devojka i žao mi je što nisam više radila po svom i po sopstvenom nahođenju tad kao mlađa. Iva je predstavnica generacije Z, dakle najmlađa od nas, pa me sad interesuje da li je to što je ona doživljavala u svom odrastanju slično onome što si ti, Luna, kao nekakva predstavnica generacije X, dakle 2 generacije pre te, doživljavala. Odnosno, da li si ti morala da budeš poslušna devojčica ili si pak bila vrlo neposlušna? Pa, generacija X je poznata kao buntovnički nastrojena jer smo mi suštinski kao klinci prvo bili pioniri. Bili smo svi ravnopravni. Živjeli smo u vremenu gde su drugarice mogle isto što i drugovi i gde nam niko to nije mislim, uopšte ja nisam imala te pojmove dok se nisam našla u post-5-oktobarskoj Srbiji u tom nekom narativu. Dakle, ja nisam uopšte imala ideju da mi imamo sad tu neki problem. Dakle, u školi si igrao bar medicinku kad te neko strefi s medicinkom. Prosto si išao u izvođače, radio si iste stvari sa manje ili više uspeha, a sa druge strane istovremeno u toj osnovnoj školi je počeo da se rađa punk negde tamo u Engleskoj, tamo negde u nekom Njujorku i tu tek nije bilo
nikakve šanse. Mi nismo bili muškarci i žene, mi smo bili pankeri. Tako da se ja sada suštinski tek sa ovim početkom življenja kao apatrid u novom društvu, u ovoj našoj Srbiji, sam tek posle 35. 40. godine počela da kapiram pod kakvim narativima žive mlađe generacije, šta je u školskim programima i koliko oni uopšte ne shvataju. Veoma često se osjećam kao moja maćeha je vanzemaljac, u smislu kao ljudi me gledaju kao kako to misliš. Zato što si prosto imao slobodu da budeš šta si hteo, jer nije bilo razlike. Žene su putovale u svemir, bile su šahistkinje. Mislim, to mi je bila fantastična jedna stvar. To je bilo muško polje, a kako sam ja rasla, postojale su 3 sestre iz Mađarske i posebno jedna Judita koja je na kraju pobedila Kasparova. Tako da, kako bih ti rekla, prvo su muškarci išli, a onda je, boga mi, i ova otišla u svemir. Hoću da ti kažem da sam ja tek se sad, suštinski u svojoj 56. godini, sam apsolutno šokirana količinom nepravde, ejdžizma, raznih nekih fioka, raznih nekih stvari, tako da ja sad, ne htela sam reći posthumno, ali hoću reći u ovom novom nekom sistemu vrednosti, pod znacima navoda, ja tek sad shvatam da ljudi nemaju, da prosto to kao dnevnik nevaljale devojčice, a da su ljudi morali da se bore od svojih malih nogu sa nekakvim vrstama kutija predrasuda, ti si devojčica, ti si. Prosto ja nisam imala to dok sam odrasla, ali nažalost nije me zaobišlo, tako da sad to imam pod starim danima. Da, odlično, mi se sad nadovezuje onda na pitanje, kada si ti otkrila feminizam? Možda on otkrio mene. Mislim, suštinski su ljudi počeli da mi govore kao, wow, nisam ja sad išli kao sad, nekako su meni saopštili da ja spadam u to. Nisam ja išla i kao sad ću ja da postanem, nego prosto stil života i to što sam samo svoja i što sam nezavisna i što prosto sam popunila neke ne znajući da popunjavam bilo kakav formular, samo su bile u fazonu prilazi i kao to ti si, a da nisam ja to, kako bih rekla, ja sam to nekako organski. Razumem. Nisam nikakvu literaturu čitala i kao da ću ja kao da budem ta, nego su me suštinski kao mi rekli da pripadam nekako tako. Moj život je kao neki feministički manifest, a da ja uopšte o tome nemam pojma. Jelena, kad si ga ti otkrila? Ja bih se vratila zapravo na ovo prvo pitanje, pošto mi je zanimljivo. Da, zato što sam ja bila, pošto sam, dakle, 78. godište, ja sam bila izuzetno poslušna. Znači, to je taj prelaz, jel? Odnosno kraj. Ja sam negde pri kraju generacije X, jel tako? 78. oni su 80. To je to nešto. Ja nisam sigurna, mislim da je 83. za milenijalce. Nisam 100% sigurna, evo trebalo bi to da pogledam. Ti si preteča. 80. To je 80. A pritom, mislim, da li je moja generacija ili 80. je poslednja pionirska marama. Mislim da nakon toga više nije bilo. To je isto zanimljivo da kažem. Zašto i kako, jako interesantno. Ali recimo ja se sećam i do skoro sam to stalno sebi ponavljala da je jako bilo zanimljivo dok sam odrastala, svuda je rečenica bila ne drži raširene noge, prekrsti noge. I to je meni, mislim, do skora bukvalno bilo kao prekrsti noge. Ne širi, u suknji kada sediš, prekrsti noge. I to mi je tako, to bi, mislim, evo i sad. Slike iz Amerike. Pa ne, kao znaš, prekrsti noge, čoveče. Najnormalnije, jel? A šta je u stvari? Mislim, zašto ne bi mogla sedimo ovako? A najgore od svega što se to izgovaralo zbog nekih verovatno starijih članova, muških članova porodice ili bliskog okruženja, a njima nikad nije rečeno nemoj da gledaš ili ne pilji ili ne bulji, ali je devojčicama pričano pazi šta nosiš, prekri se. Pazi šta nosiš, apsolutno, ako nosiš suknju ne možeš da sediš raširenih nogu sa suknjom. To je kod nas bila praktična vežba, ali ti kažu slike iz Amerike. Aha. Jer kao raširio si
noge i kao slike iz Amerike, kao porn, razumiješ? Da. Amerika kao, Da. tamo su svi haos, porno. I Haos, onda da, blud. ti od malena kroz slike iz Amerike naučiš da se, mislim, niko ti ne kaže nemoj, Tako je. nego dobiješ odmah kaznu. U smislu kao, slike iz Amerike. Pa to je išlo do toga da sam počela da primećujem, mislim, u svojim 20. godinama, kada sam krenula kao glumica da radim i da idem u intervjue, da sam onda primećivala kako, recimo, dođem na intervju i onda neke voditeljke, znaš kako prekrstiš jednom noge, ali onda prekrstiš duplo noge. I onda smo bili spoznani, ja ne mogu ovako, ja ne mogu dotle, čoveče, kao. Tako da to, i onda sad, to što kaže Luna, da li sam ja to negde, kao, znaš, osvestila feminizam ili prosto u jednom trenutku kažeš, meni ovo nije ja ne želim, ja hoću da sedim ovako. Znaš, i onda kreneš u stvari da se negde baviš time, a šta to znači da je nešto zabranjeno, a nešto ti je dozvoljeno? Zbog čega? I jako zanimljivo u mom slučaju, što ja i dan danas se sa time prosto bavim, sad će ovo kao biti, ali ja sam odrastala u porodici verskoj prosto i moj deda je bio sveštenik i tako i prosto mi smo i postili i tako dalje i i onda sam ja uvek imala, pa sad ovo, izuzetno poštovanje i preko moje mame i preko moje babe prema Svetoj Petki, Svetoj Bogorodici, odnosno svim svetiteljkama. A onda je odnosno od kad sam se vratila iz Amerike, a to je bilo nešto 2016-2017, odjednom sam shvatila ovde, ja sam više žila u crkvu u Njujorku nego, mislim, ovde sam shvatila da kao, čekaj, koji je to sad odjednom narativ postaje da žena nije apsolutno najveća svetiteljka kao takva. Mislim, i kroz to je meni zanimljivo da taj patrijarhat gledam kao pa Bogorodica je valjda, mislim, eto, čak sam ušla i u te priče, ali hoću da kažem, tako da sam ja stvarno negde onako i dan danas se kao sklapam u to šta zapravo. Ja razumem skroz zato što mislim da su mnogi od nas u tim dilemama koje nekad se zapravo ogledaju u unutrašnjim sukobima u odnosu na ono šta smo bili kao deca, kako su nas vaspitavali, a šta smo otkrili postepeno da mi zapravo jesmo. I to je ono što meni je bilo interesantno. Ja sam feminizam otkrila zahvaljujući internetu, zahvaljujući društvenim mrežama. S tim da moram da napomenem da ga je moja mama meni usađivala nesvesno da mi usađuje feminizam i nesvesno da usađuje jedan segment feminizma, govoreći mi da uvek moram da imam svoj dinar, da ću uvek ja imati gde da se vratim, da ću uvek imati svoj dom, da nikad neću ni od koga da zavisim. Uvek me je učila tome. Meni je bilo čudno o čemu ta priča, onda sam posle sa godinama shvatila da je ona se nadgledala takvih scenarija gde žene nisu imale gde da se vrate, gde ako nisu imale svoj dinar bile su apsolutno zavisne ekonomski, onda i na svaki drugi način od partnera i onda je ona meni tako zapravo usađivala neke feminističke ideje. Ali sam ga ja zapravo istinski otkrila preko društvenih mreža i sećam se odlično tih prvih nekih naših domaćih aktivistkinja koje sam pratila na Facebooku, koje su tada pričale o stvarima koje su meni bile potpuno onako jedno otkrovenje. Jer mi kao generacija, ja sam milenijalka, mi stvarno nismo mnogo pričali o rodnoj ravnopravnosti. Nekako odrastali smo u vremenima koja su nam obeležila detinjstvo, bila su vremena koje su bila ratna, koja su bila prepuna ogromnih kriza, egzistencijalnih kriza i tu nije bilo mnogo mesta za razgovor o ekologiji, za razgovor o rodnoj ravnopravnosti, za razgovor o ljudskim pravima generalno. Mi smo bili deca koja su odrastala u strah da će nam roditelji, odnosno očevi, otići na ratište i majke ostati udovice, mislim. I da ćemo nekako, ne znam, imati ogromne probleme zbog svega što se oko nas dešava. I onda ja zaista otkrivam kasno, u 20. godinama,
tako ga negde spoznajem i tada shvatam da to sve što te žene pričaju, ono što rezonuje sa mnom vrlo jako i ono što sam negde ogledala u rečima moje majke. I danas zapravo i ona i ja se često smejemo kako nismo shvatale da je ona bila ta prosvetiteljka feministička, iako ja njoj mnogo zameram što je ona potpala pod uticaj patrijarhata mnogo čemu, prvenstveno u odnosu u kući, jer je ona bila ta koja se svime bavila, tata naravno ničim. I negde je neverovatno kako i ona je zapravo kroz sve ove godine sa mnom spoznala feminizam. Kako mislim da smo i mi tu bile važne da neke možda ranije generacije, posebno mislim na boomersku generaciju, spoznaju možda i neke svoje greške. Ali izvini što prekidam, jako često se desi da žene koje su osvešćene i zapravo feministkinje u svojim privatnim životima žive nešto drugo. U smislu, ja sam baš nailazila, imam jednu prijateljicu koja je stvarno feministkinja i uvek je nekako bori se za to, za žene, za ženska prava, ali desiti se nekako, to mi je jako zanimljivo kao fenomen, da privatno u njenom životu, kao što si rekla, tvoja majka je ipak recimo u kući potpuno živela patrijarhat. Dešava se to, ne znam kako, ali desi se ta... Znaš zašto? Posebno u kući, zato što ravnopravnost najteže stiže u kuću. Ona je mnogo vidljivije i na poslovnom planu i u javnoj sferi, ali tamo gde najteže ulazi jeste zapravo domaćinstvo. I ja sam negde sada zato toliki zagovornik odnosno ravnopravnog roditeljstva, jer sada kao majka jedne bebe vidim šta znači ravnopravno roditeljstvo i da problem o kojem se mnogo priča u vezi sa majčinstvom nije zapravo problem sa detetom, već problem sa majkom partnerstva. I to je taj moment gde smo mi negde shvatili, rodna ravnopravnost će stići svuda, ali nekako u našu kuću na poslednje mesto stiže. To je najčešće iskustvo, čini mi se. Sad ne znam da li sam u pravu, ali negde mi deluje da je to zaista polje gde se najteže probijaju određene granice. Pa dobro, da, to je divno da zapravo svi ovo što pričamo, to je naše iskustvo. I to je ono gde isto čini mi se kao žene često se pitamo da li sam u pravu ili nisam, pa da li ja imam pravo nešto da kažem ili ne, pa samim tim što živim život kakav god daje, ja imam prava na, kako bih rekla, svoju priču, nosim sa sobom i moje iskustvo je takvo i na kraju krajeva jedino iz svog iskustva i možeš da i govoriš, da budeš odgovoran za to. Tako da... Ali evo ja sam sad spomenula da je, na primjer, neke te temelje feminizma meni postavila moja majka. Ko su bile za vas žene u odrastanju koje su vam dale neku onako... Dale su vam input u kom smeru da nastavite? Dale su vam znak da može drugačije? Suzana, ovo me baš zanima kod tebe. Pa kažem ti, ja ne znam kad se desilo suštinski da sam se ja probudila na istoj adresi Kapetana Mišana 5 na Dorćolu, a da sam se probudila u konzervativnijem društvu. Nego što je bilo, koje je otišlo mnogo retrogradno unazad i postalo mnogo rigidnije. I meni, kako bih rekla, znaš kad sam ja ukapirala da žene ovde zaista imaju problem? Kada smo gradili prvu sigurnu kuću i kada sam radila pripremu za intervju sa žrtvama nasilja. Ja sam tek onda shvatila o čemu se tu zapravo radi, ali sam provela nekoliko dana sa njima na terenu u toj kući i slušala te njihove priče i suštinski shvatila da Houston mi imamo problem, odnosno da ta neka zemlja koja je mene formirala sa mojih punih 22 godine života, znači da sam ja potpuno sam se zatekla na istoj adresi u ličnoj karti, ali u potpuno drugom društvu sa drugačijom vrstom pravila. I mene je to intenzivno šokiralo. To mi je bilo suštinski wake up, kao to što ja imam u glavi i što ja mislim nema nikakve veze sa stanjem na terenu. I tih 30-ak žena su mene suštinski išamarale u smislu, ženo, kao mi moramo da živimo ovako. Mene je to potpuno šokiralo.
I od tad sam tek, mislim, počela da obraćam pažnju i da shvatam da je đavo ne samo da nosi pradu, nego je odneo šalu, u smislu da tu stvarno to ona da rađa, onda, ne znam, kocka, ona, da tu odjedanput su, znaš što, mislim, pazi, ja od malena to, crkva je to je moje igralište bilo, znaš, odjedanput se to kao nešto kleči, nose se marame, tu si ti nešto kao, mi smo svi jednaki pred Bogom, Bog je ljubav. I tako, i onda sam počela to odjedanput posle tog, kako bih rekla, tog iskustva u toj sigurnoj kući sa tih 30 žena, nekoliko dana intenzivnog kursa nove srpske moderne države. Tu sam ja ukapirala i onda sam počela da primećujem, znaš, ono kad nešto ti osvestiš i onda to počneš da vidiš svuda oko sebe. I onda sam počela to da prepoznam, onda sam počela da pitam, a što ti, odakle vama to, kad ste vi to postali? Mislim, kao nisam se pomerila, živjela sam na istoj adresi, a kao kad ste vi umeđu vremenu, znaš, kao, onda shvatiš da je to uvedeno u školski sistem, da je to devastirano u smislu, kako bih ti rekla, to je takav korak nazad, to je tako. Ja sam bila apsolutno, mislim, dan danas sam još uvijek šokirana, kako bih rekla, da su se neke slobode, nikad neću zaboraviti Branku Pavićević i njenu rečenicu osvajanje slobode. Znači, ti ne možeš da osvojiš 150 grama slobode, ti ne možeš da osvojiš kilo slobode. Ti ili imaš slobodu ili je nemaš. Onda sam shvatila da su u ovom cijelom 90-im ludilima raspada SRJ i tako dalje, one kao demo verzije Jugoslavije, da smo se mi našli u društvu gde su žene lišene slobode za koje sam ja mislila da se podrazumevaju. I da sad moraju iznova da se osvajaju nešto što je već kao bilo osvojeno, kao opa, ajmo sad, pali smo razrede i sad moramo sve iz početka. Tako da u smislu toga moram samo to da objasnim da sam ja vrlo, da je to za mene bio šok i da sada kapiram korpus problema sa kojim živimo. Što se tiče mojih junakinja, spomenut ću samo evo, Slađanu Milošević. Mislim, prosto to je žena koja kad se pojavila i onda sledećeg meseca se pojavila kao neka druga osoba i onda ti kao, ok, a već imaš Bowija kao nekog muškog junaka, ali moja najveća, mislim, moja sestrica nad vama, mislim, to je svakako Marilyn Monroe, zato što je mene fasciniralo, jer ja kao mala sam sedela ispred tog TV-a gde se stalno reprizirali su se njeni filmovi sa Jerry Lewisom. I onda mi moja majka stalno govorila, kakva glupača, šta vidiš u toj glupači, mislim i tako. I onda je meni to bilo toliko strašno što, kao, ajde da vidim kakva je to glupača. Ja sam od malena uzela sam knjigu jednu koja se zove Gades, boginja, i ja nisam, mi smo francuski đaci, učili smo francuski od prvog razreda i ja sam naučila engleski uz pomoć rečnika da bi ja mogla pročitam knjigu o njoj, da bi mogla da je branim. I to kako je ljudi percipiraju 2026. meni se vrišti koliko je ta žena slojevita, kompleksna, koliko ona, mislim, kako bih rekla. Tako da, i Isidora Duncan. Priča o Isidori Duncan je priča, kako bih ti rekla, mislim, ta priča je meni jedna od najluđih i ta njena smrt sa to meša po mutim točkovima. Ali hoću da ti kažem da smo imali fantastične, mislim, pazi, ja sam bila mala kad je Marija Kalas i dalje bila živa. Hoću da ti kažem da su tu bile fantastične žene, osvajačice neverovatnih prostranstava za koje mislim da ne samo ovde, nego da su i globalno žene nekako ih predale i sad moramo sve iz početka. Znači, te žene neke koje su bile stvarne, znaš, Jackie Kennedy, na primjer, isto žena o kojoj ima najviše isto predrasuda, ona je jedna od najvećih ajkola izdavačke, mislim, kuće, izdavačkih kuća. I zato mene jako raduju ovi sada na Instagram, ove stranice, tipa, jel vi znate nešto o Kleopatri, osim da je ona stavila eyeliner? Tako da moramo da pričamo te priče o tim veličanstvenim ženama, da ih igramo, da ih postavljamo, da se snimaju serije, da to bude deo kulturne politike neke buduće države i da nekako vratimo onaj deo slobode koji ne znam kako je nestao. Ja bih samo da preporučim Suzanin tekst o Slađani Milošević na Substacku. Jako dobar. Iva, htjela sam nešto da dodaš? Da, ja razmišljam kako mi, moja generacija, ja nisam imala toliko uzore u nekim
ženama u smislu glumicama ili ličnostima koje su se kretale to vreme po televiziji ili kako god. Za mene je feminizam došao baš iz kuće. Moja mama, definitivno, broj 1 i sestra, ali čitava ta ženska linija sa mamine strane, ta crnogorska jaka ženska linija i baba i prababa, i to su stvarno bile veličanstvene žene. I ja sam toliko ponosna jer mislim da je mnogo važno što se kod mene desilo, to stvarno je potpuno bilo nesvesno, da ja stvarno upisujem sve to što me moja mama vaspitavala i naučila to da sama moram uvek da se izborim za sebe. Nekako sam se nesvesno i okružila takvim prijateljicama, imam moja genijalna prijateljica, imam genijalne prijateljice i mnogo sam je zahvalna na tome, baš zato što nije na neki grub način ona to meni usadila, već sam ja kroz sve kako se ona ponašala, ona je nekako bila moj role model. Moja mama je ceo život radila i nekako stvarno je bila barabar sa mojim tatom. I u tom smislu jako sam zahvalna što sam odrastala u tom okruženju, jer je to model po kome živimo i moja sestra i ja. I tako sam spoznala kao feminizam unutar mojih dela koje činim. A kao feminizam, kao neki, kako bih rekla, tu reč samu i onda dalje istraživanje vezano na tu temu, sam tek zapravo spoznala kada sam izašla sa Milenom Radulović, sa koleginicom, moram prosto taj čin da spomenem, kada smo izašla u javnost sa čitavom pričom, onda sam ja zapravo shvatila, prošlo je 5 godina od tada, ja tek sad shvatam zapravo koliko je to bilo veliko. Mislim, tada kao da se nije meni dešavalo, iskreno. Baš nisam imala utisak da sam to ja i znala sam zašto sam to uradila, ali tad sam zapravo, pošto sam toliko poruka ja dobila od tih raznih devojaka, devojčice, ja sam to sve čitala konstantno. Kada sam čula sve priče, ja sam toliko bila dirnuta da sam onda tek tad počela da osvešćujem šta smo mi ko žene prošle sve, a da nismo ni svesne stvarno i da kao i šta je uopšte žena i otud cijela priča o feminizmu nadalje. Ali za mene je to bila prekretnica životna. Za mnoge žene u ovoj zemlji je bila prekretnica i beskrajno vam hvala na tom. Imam potrebu da uvek se zahvalim i da vam kažem da bilo je ogromno i sigurno će ući u istoriju savremene Srbije kao jedan od ključnih momenta za osnaživanje žena u ovoj zemlji. Da prvenstveno progovori, postanu svesne svoje snage kada progovore. Jelena, kada si ti, odnosno ne kada si otkrila feminizam, to sam te pitala, već kada si ti otkrila ženu neku u svom životu koja ti je bila vodilja na tom polju? Znaš kako, sad baš slušam Ivu svo vreme i ja sam odrastala u kući moje babe, pokojne, koja je sama došla u Beograd jer ju je muž napustio kada je moja mama imala 2 godine i ona je tada bila prokužena u društvu, bukvalno, i ona je sama tada stigla u Beograd da bi ovde našla posao i krenula da radi. Ona je bila šnajderka i našla je posao u Beku. I onda je ona ostavila moju mamu kao malu svojoj sestri u Gornjem Milanovcu koja je vodila računa o njoj, a onda je dovela moju mamu kada je stekla za život stan, uslove, i dovela je moju mamu ovde na školovanje u Beograd. Moja mama je završila drugu ekonomsku gimnaziju, gimnaziju i drugu ekonomsku srednju školu. I onda je i moja, ali zbog te traume, ogromne traume koje je moja baba pretrpela, imala je jako težak život, ali pošto smo mi živeli svi zajedno u njenom stanu i ja kada sam odrastala, mene je zapravo baba čuvala, ja nisam išla u vrtić, mene je baba čuvala. I naravno imala je ogroman uticaj moja mama, prosto nju ću nekako posebno da izdvojim kasnije zašto, ali baba
je takva kakva je. Zapravo, kako bi rekla, ona je imala 1. 2. razred osnovne škole 1926. godine, znači ratno dete i tako dalje. Ona je ceo život, čak mi je bila dosadna kad sam bila mala i žao mi je što nisam stigla dovoljno da joj se zahvalim. Govorila uči, knjiga, samo uči, samo se školuj, samo bitno je da učiš. Znači ta žena je meni govorila samo budi svoja. I potpuno, kako bi rekla, ona nije bila feministkinja, ali ona je iz svoje muke, strašnog života, teškog i strašnih stvari koje je posle u Beogradu doživjela kada je sama došla sa malim detetom ostavljenim i tako dalje. Ona je, dakle, utkala u mene to i utkala je to na neki potpuno drugi način u moju mamu. Ali onda je moja mama iz prosto svog isto jako teškog života, jer prvo nije odrastala sa mamom, pa je došla u Beograd i tako dalje. Ono što sam ja od obe naučila je da stalno moraš da napreduješ, da stalno kao osoba se radiš na sebi. I ono što je moja mama, koja je isto pokojna, zapravo meni ostaje, stala sam zato što je na današnji dan ona umrla, 2010. godine, ali ono što je ona meni stalno govorila je da se nikada ne plašim da tražim psihološku pomoć. Nažalost, moja mama je nikada nije tražila, ali ona to meni ostavila bukvalno u nasledstvo. Ona nikada nije na taj način radila na sebi, ali je znala da je to važno. I zahvaljujući tome, ja sada mogu da, kako bi rekla, ja izuzetno tu psihološku podršku i pomoć koristim i tražim i svesna sam koliko je važna za sve žene. Jedan od najboljih savjeta ti je dala, ja mislim. Bukvalno. Ne znam da li postoji bolji način rada na sebi od psihoterapije. Baš lepo. Da, čak i kada je ona umrla, znam da je, mislim, ja sam, kada je umrla, pre nego što je umrla, ona je rekla, dakle, ostavila mi je bukvalno, jer je imala rak i mi smo nekako znali, ali nismo znali, već kako sama smrt ume da te, kako bi rekla, šokira kao takva, ma koliko da ti znaš da neko će da umre, ti to zapravo ne znaš šta znači. I kada se to konačno, znam da je govorila, samo na terapiju, Nikada žena nije bila na terapiji, ali to mi je govorila. I meni su nekoliko godina su prošle pre nego što ću ja otići na terapiju, koliko je teško da odemo na terapiju. Koliko je to strašno nama teško da uradimo. Zašto, to je moje generaciji manje teško nego vama. Definitivno, moja generacija je puna te psihoterapije i čitavog tog talasa mentalnog zdravlja i to sad isto ide u krajnost. Sad je to isto pitanje gde je tu granica. Razumem. Ali ako sam zbog nečeg srećna, to je zato što stvarno znam i u mom okruženju i ljudi, i kolege, i prijatelji, tako je. Većina ide na psihoterapiju. Moja generacija nije tako. Mi smo to, moja generacija, mogu da kažem da smo mi, eto, bukvalno to krenuli da otkrivamo sa 40 godina. I onda, ja i danas znam mnogo mojih drugarica, mojih godište i stariji, koje apsolutno ne idu. I koje čak su iz fazona, da, to je super. I ništa. Ne pokreću se. Ja ako išta radim, to je da molim žene da idu. Da, neophodno je. Tako je, milenijalke su isto otkrile malo ranije zato što je prosto tako tekao negde talas osvešćivanja svih nas, pa smo imale prosto manje godina, ali ja mislim da se milenijalke dosta bore sa roditeljima koji nisu išli na terapiju i da su oni tako otkrili da bi trebalo da odu. Čini mi se da se te transgeneracijske traume bukvalno završavaju sa milenijalkama ili još više sa Gen Z, odnosno milenijalcima i milenijalkama, ajde da ne... Da se ne misli da je samo sa ženama i mislim i da i sinovi itekako, ali da generalno smo mi spoznali potrebu za tim kroz odnos sa roditeljima koji nisu radili na sebi na taj način. I negde mislim da je to malo žalosno, jer čini mi se da... Znaš šta mi se, izvini, samo da se da to jeste
što kažeš, žalosna i zato sam sad odmah uletela tu da kažem meni, ako mogu išta da kažem, to je da, što smo pričale pre početka ovoga podcasta, mislim da generalno je nekako nije rađeno na tome da žensko zdravlje kao generalni pojam bude obuhvaćeno uopšte u, kako bih rekla, to su neke stvari koje se tek sada otvaraju, odnosno poslednjih, hajde da kažem, ne znam, lupiću, 10, nije bitno, ali zdravlje žene je potpuno drugačije nego zdravlje muškaraca. Dakle, hormoni, disbalansi, milion stvari koje mi prolazimo, ceo život, nisu iste kao muškarcima. A o tome, ajde da kažem, kod nas počinje da se priča tek možda kada ti kao osvešćena dođeš u godine gde te strefi nešto i onda ti preneseš meni. A kao, znaš, mislim, među starijim koleginicama, na kraju krajeva od mene, mnogo starijim od mene, znaš, menopauza je nešto što, ajde, pusti Boga ti, znaš, pa ne priča se o tome. Ne priča se generalno mnogo nekim zastupljenim problemima kao što je endometrioza, kao što su neki problemi standardnog tipa za žensko tijelo, ali se naprosto ne priča, ne radi se istraživanja, ne radi se unapređivanje medicine u tu svrhu. A sa druge strane imate gomilu istraživanja, na primjer, u muškoj ćelavosti. Ali endometriozi nećete dobiti istraživanje, nego ćete dobiti savjet roditelja pa će vam biti lakše. Mislim, to je zaista jedan onako zastupljen problem. Ali ajde da malo vratim priču na ovaj poslednji segment ovog prvog dijela, a to je, ajde da kažemo, odrastanje. Samo me interesuje još jedna stvar. Kako ste vi uključivale modu u tu priču? Koliko vam je ona bila bitan način izražavanja? Da li vam je bila način izražavanja bunta ili pak način da se uklopite? Ja sam, razmišljajući na ovu temu, shvatila da sam ja uvek komunicirala kroz modu, prvenstveno sama sa sobom. Meni je bilo bitno da sebi budem ne samo lepa, već da to što ja vidim rezonuje sa onim što je unutar mene. Ali znam, na primjer, da sam jako bila ponosna na sebe što sam dugo nosila jako kratku kosu. To mi je bio neki bunt, to mi je bio neki način da pokažem da žena može biti apsolutno i ženstvena i da tu kratku kosu apsolutno ne mora da posmatra kao neko ograničenje, već kao neku svoju prednost. Ja sam 2010. se ošišala, tad sam počela da se bavim ovim poslom i verujte mi, to je obeležilo početak moje karijere. Svi su me prepoznavali po toj kratkoj kosi i toliko pričali o toj kratkoj frizuri da je meni čak bilo malo previše. I dan danas me žene mole da se ja ošišam ponovo i meni je... Jeste, ja jako volim sve dugu kosu, ali mi je stvarno lepo stajala ta kratka kosa. I nekako znam da sam kroz taj čin nekako sebi otvorila put zato što su bile ljudima prepoznatljivija. I ja se sećam jednog događaja, evo Suzana ne zna, prošla sam pored nje i ti si prokomentarisala, vidi i Kris Jenner je na ovom događaju. Tako je. A ja sam rekla, pa to je super, Kris izgleda sjajno. Jeste, zaista je tako bilo. Na jednom Velvet Fashion Week eventu je bilo. Kako te zamislim kako poznam? Jeste, zapravo mi je stvarno odlično stajala. Sad, generalno i kratka kosa i moda su mi bile način da ja nekako govorim glasno. Da li su vama to bile? Da li je vama moda bila neki vid? Svi gledamo u modu. Apsolutno. Mislim da ona prva treba da odgovori na ovo pitanje. Slažem se. Pa da. Pa dobro, ja nisam išla u obdanište. Moja mama se uvek jako naljuti kad ja kažem da sam ja sam izdatila, ona misle, bože, kao misliće ljudi da smo to ostavljali. No, oni su mene pustili da ja u jednom čarobnom Dorčarskom dvorištu gradim svoj svet. I tako, da se igram Janis Joplin, Sandokana, Rip Kirbija i tako. I kada sam, pošto su me što pre liferovali u školu, i ja sam u martu napunila 6, u septembru sam već ušla u školu. I to je za mene bio apsolutni šok. I onda kao žrtva vršnjačkog nasilja, to je dosta odredilo, znači taj maltretman.
i onda ti do jedne mere se kao nešto trudiš, ali ne možeš da ih pobediš i onda odeš totalno. Sad, ali tako? Sad ćete da vidite. Tako da je meni prosto i globalni trend taj punk išao na ruku, a inače to sviđa mi se da ti ne bude prijatno. Znači ja nisam tu da te zabavim, nažalost imala sam vrlo slično iskustvo kao ti i tvoja koleginica jako davno, što je u meni pretvorilo još jedan ogromnu želju da im se baš da mi se baš sviđa da im ne bude prijatno. Znači koristila sam garderober kao kostim i vrlo dugo u životu sam skoro 25 godina suštinski imala fundus pun kostima, a ne kao odeće. Hoću da kažem, nisam uopšte posmatrala, moda mi je bila oružje, tehnika i nešto što, kako bih rekla, tek sad, posle 50. sam uzela od Vesne Zmijanac veličanstvene njenu rečenicu šta sam bila riba, bila sam, sad samo da je udobno. Tako da sad kao shvatam kao kao odeće ima i tu funkciju, ali suštinski pa jedno dobrih 30, možda čak i 40 godina svog života sam bukvalno posmatrala odeću kao kostim. Hoću danas to i to da odigram i da me ljudi tako percipiraju i onda im ti daš u stvari kostimografski, učitaš im ono što hoćeš da postigneš. Tako da nisam sigurna da sam i dalje prestala da budem kostimograf sopstvenog života, jer sam nekako shvatila da je to najlakša nekako prečica. Hoćeš da me posmatraš kao kurvicu, no problem. Hoćeš da me posmatraš kao George Sand, no problem. Tako da ja imam gomilu ovako, ja sad kada uđeš na moj ludi tavan, ti prosto pomisliš, Tiago, pokojni je stalno govorio, ja kao da sam u stanu nekog transvestita. Ti nemaš odeću, ovo su sve neki kostimi. Mislim, okej, to je bio i moj život. Snimala sam puno, izlazila noću, nikad kući se vraćala nisam. Bila sam u klabingu, tako da iz događaja na događaj stalno ti treba nešto da se kostimiraš. Tako da sam sad pod stare dane u stvari shvatila kao, pa dobro, ko treba imati neku plišanu pidžam. Znači, tek sad shvatam kao da tu postoje, ali nisam sigurna da suštinski i dalje nisam kostimograf sopstvenog života. Tako da da, veoma brzo sam morala možda zbog tog, to se sad zove vršnjačko nasilje, ti si mislio da je to život takav u školi, kao, to je tako, kao, mučete, maltretiraju, vređaju, prozivaju i ostale stvari. Tako da sam kao mala počela jako brzo da ih šokiram i da proizvodim kod njih, onda sam shvatila da je odeća, frizura i šminka najlakši način da im zapušim usta ili da ih šokiram. Jer kao imaš prednost. Kod vršnjačkog nasilja vam je najvažnije da imate vi prednost. Tako da, mislim, hoću da kažem da, eto, to je moja priča, tako da ja mislim suštinski da ja, što bi moja majka rekla, ti ni u čemu nisi normalna, pa pokušaj nekada u nekom intervju da ispadneš normalna, pa evo, ovo je bio moj pokušaj da objasnim zašto sam kostimograf sopstvenog života. Jako mislim. Ja bih samo volila da vidim sadržaj tog tavana. Jednom, Luna, možda da nas provedeš. Dan otvorenih vrata. Ja iskreno se sećam, ja sam videla malo toga. Dakle, koliko godina prije nego što ću otići u Ameriku, imala sam nešto 22-3 godine i mene Maja Miličić, moja rođaka, odvede, ti si pravila neku vrstu, nije tu bila rasprava, nešto si pravila. Strelila sam. Nešto si zeli, onda si davala i onda si davala neke... Ja ulazim u tu prostoriju i znači glava mi eksplodira, šta to, novi svet, ali bukvalno novi svet i sećam se da sam pomislila pa postoji i ovo je genijalno, kao sloboda neka. Pa ne, ja suštinski uvijek se zezam, mislim, u mom, kako se ono zove, testament, će da stoji da ide u pozorišni fundus, pošto niko normalan. Znaš, kao dajte onima koji nema, rekao da ovo da dam, da odnesem, mislim, ljudima, znaš, da idem kupimo nešto novo, ne mogu ovo da im nosim, pošto su sve kostimi. I tako da će sve ići, pa ne kod nas, nažalost, teška tuga priča. Ali da, ja sam u fazonu, ovo ide sigurno u pozorišni fundus, pošto ovo će obožavati, mislim, Da. Apsolutno. Iva?
Ja sve suprotno. Ja sad razmišljam, ja sam pola odrastanja provela u tome da se uklopim, baš to što si rekla, svedeno ništa, da nešto na meni vrišti, da nešto, da ne štrči. Generalno je mene svaki pritisak i okoline i svega uvek radio na neku introspekciju. Znači, nikad nisam bila ta buntovna osoba, nego se povučem. I tako je bilo i sa odećom. Uvek nešto jako jednostavno, jednostavne boje, ništa ako mogu da ne postoji, šalim se, ali bukvalno takav je bio moj doživljaj. Onda sam došla na FDU i ispalo je da sam previsoka. Tako je bio neki atmosfera na mojoj klasi gde su sve devojke na mojoj klasi meni do ovde. Imam jednog dečka na klasi koji može sa mnom da igra da igra scene, Jovan Jovanović. Bez platformi. Da. I kao, onda sam dobila I tada, evo sad osvešćujem to, taj narativ isto postojao kao glumice, ne mogu da budu toliko visoke, kako ćeš da staneš u kadar, sve su to bile stvarno priče, to je stvarno tako bilo. Onda ja pogledam 4 godine oko sebe, levo, desno, kolike su te devojke, pa shvatim da sam stvarno ja najviša. Ja, užas. I onda sam tad na akademiji, tek sam tad onda želela, znači, ako već trčim po visini, daj da se ja oblačim onda što svedenije. A zapravo sam u kući imala, moja mama jako voli modu i ceo život se stvarno fantastično oblači i ja sad zapravo tek otkrivam svoj stil. Tek sada. I učim o njemu i shvatam šta volim, šta ne volim i spremna sam da ponekad rizikujem pa kao da mislim obučem nešto što ne bih pre. Jel misliš da je to isto neki proces tvog oslobađanja? Da, sigurno. Šta ga je podstaklo? Imaš li neki uvid u to? Pa sa svašta. Mislim, prvo, ovo što smo malo čas spomenule, definitivno uticalo na moje oslobađanje, onda odrastanje, sazrevanje, drugo ovaj posao u kom smo Jelena i ja, nekako mislim da to stalno imaš priliku da kopaš po sebi i da imala sam jako puno neprijatnih situacija na početku bavljanja ovim poslom. Neprijatnih komentara i od strane muških, i od strane muških kolega i od strane reditelja, producenata. Prosto ja sam kroz sve to, koliko god to meni bilo bolno, se jesam oslobađala zato što sam shvatila, vremenom sam shvatala da mogu da odgovorim i da treba da odgovorim i onda sve to zajedno mislim da me podstaklo da prosto izrastem u ženu koja može da se zauzme za sebe. Biće to okej. Ali kako je lepo, kako pa ne sarađujete s kostimografima, možete da probate i ovo i ono. I to sam htela da kažem, to mi je najzanimljivije jer jeste. Šta ti stoji, šta ne. Jeste. I u predstavama sad sve što radim, uvek mi je to najzanimljiviji proces, uvek sam sa kostimografima. Čak sam i tu sebi dala nekako kao prostor da sve ono što možda nisam intimno, privatno ja smela, onda tu isprobam. Da. Ali je lepo kako u tom oslobađanju mode ima bitan segment. Jelena, kod tebe, ti si negde svoju slavu započela, odnosno taj svoj put slavne osobe započela kroz seriju koju je moda onako obeležila, imala je vrlo bitan segment. Lana Cvijanović, da, genijalna kostimografkinja. I zaista kad ja pomislim na Lisice, ja se setim neke vrlo interesantne scenografije u tim stanovima, netipične za tadašnji period, i setim se mode. Koliko je tebi moda u životu bila bitan način izražavanja i koliko sada kada posmatraš i tu Jelenu i ovu današnju, vidiš u tom smislu neki rast, razvoj? Šta se tu desilo? Svašta. Slušam Ivu, ja sam bila oslobođenija kao mlađa osoba pre fakulteta, što se tiče oblačenja, nego kada sam posle, iako sam se kao osoba, odrasla sam kroz Fakultet dramskih umetnosti i naš posao, kao glumica sam sebe u jednom trenutku totalno bila ukalupila u nešto što je ženskasto. I kroz nešto što važi za seksasto. I kako bih rekla, i tako ne. Ja sam ranije zapravo, mislim,
a sad se vraćam kao otprilike na srednju školu, na ne znam gimnaziju i toko, bila sam padavičarka kao nosila sam duge rukave i kao ne znam šta. Nisam dugo čula. Izlazili smo na KST. Današnjim jezikom emo. Eto, ne znam. Ali hoću da kažem kao bila sam u tom nekom fazonu, nosila stare mamine hipi stvari, ona je bila totalno oslobođena, ona je imala crvenu kosu pa sam se ja ofarbala u crveno, što jeste negde posle obeležilo Stašu i lisice, ali zapravo to je bilo, kako bi rekli, u jednom trenutku... To je bila Jelena. To je totalno bila Jelena, ali što se Jelenine mode tiče, dugo vremena, posebno, nažalost, u Americi, sam upala u jedan fazon, a to je da sam ja neka cica. I prosto, kako bih rekla, jer kao, kako ćeš drugačije da bude, mislim, grozno sad još trajim, ali baš sam, ja sam to morala da naučim, jer nisam bila to. Jer kao, baš sam nekako kao, kao sad ti moraš da budeš ženstvena i nekako da budeš, i stalno sam patila što nemam dugu kosu jer mi je kovrđava i stalno se krza. I onda kao nisam znala šta da radim zbog toga što nemam dugu kosu. Kao mi je problem. Da bih kroz psihoterapiju se sve više i više oslobađam i sada recimo kada čujem da bilo ko kaže ja uvek nosim to, a nikad ne bih obukla to, ja se naježim. Jer sam iz fazona, ne, kao, mislim, apsolutno imaš prava da nosiš šta ti se nosi i koje god boje želiš ili ne želiš i da menjaš kombinacije i naš crveno i roze nose samo koze, ma baš ću da budem koza, je bolje od ljudi itd. Mislim, ja sad baš pravim kao filozofiju od svega toga i kao dičim se time, jer kao baš ne želim više da upadam u kalupe. A čini mi se da nas u kalupe danas baš često smeštaju. Jako se mi svojski trudimo da ne budemo deo tih boksića u koje bi danas gurnuli. To je lepo Luna primetila. Nekako kao da društvo ima potrebu da nas okarakteriše samo u jednom domenu i da je to, ne možemo van toga, posebno žene u javnoj sferi. Meni je, na primjer, bilo dosta nezgodno zato što sam se bavila prvenstveno modom, da ja samo sa sobom razgraničim da ja mogu da se bavim i društveno-političkim temama, da niko ne može zbog toga da upire prstom u mene, zato što ja nisam jednodimenzionalna osoba koja interesuje samo moda. Interesuje me brdo stvari. Ono što su mi digitalni mediji dali, to je sloboda da se bavim svim tim stvarima. A s druge strane, upravo na tim digitalnim medijima čini mi se da danas svedočimo ogromnoj količini trendova koji se plasiraju, koji nam se stalno nameću kao neki novi način da budemo primećeni, da budemo deo grupacije koje se dive, ti neki obični ljudi. Ne znam koliko pratite, ali mi imamo na svaka 3 meseca novi trend na društvenim mrežama kad je u pitanju mode, kad je u pitanju šminkanje, kad je u pitanju frizura. Dakle, hoćemo clean girl, hoćemo mob vibe, hoćemo, ne znam, već neki treći moment. I to je toliko često i toliko toga se dešava da ti taman ako želiš da ispratiš nešto dok se ti organizovao i adaptirao, sljedeći trend je došao. Kako gledate na to, posebno kao žene u javnoj sferi, da li vas apsolutno ne interesuje šta je ono što se od vas zahteva ili pak želite da malo onako proberete i da uzmete nešto što vam se dopada? Mislim da je ovo pitanje za sve, iako možda će mi Suzana reći da je ona potpuno van trendova, ali nije li trend i to što si, na primjer, ti sada na Substacku? Prvo, ovo društvo meni ništa ne pruža da bi moglo nešto da zahteva. Ja sam potpuno obespravljena, tako da ne razumem šta bi oni tačno još želeli od mene, pa da im ja izađem u susret. Mislim da budemo realni. Dakle, ja sam na birovu za nezaposlenu u 56. godini bez zdravstvene zaštite, tako da nisam sigurna da ovo društvo može apsolutno išta da pomisli da može da me nešto pita za uslugu neku. To je pod broj 1. Pod broj 2... Ali, oprosti, da li si se tako osjećala sa 36? Apsolutno uvek, kako bih rekla, moj život je
autorska priča. Dakle, ja sam uvek bila svoja i ja nikada nisam... Ja sam se školovala za drugu stvar, da sedim u pozorišnim salama i da produciram pozorišne predstave i da gledam ove divne ljude na sceni i da me niko nikada ne vidi. Sticajem čudnih, ludih okolnosti, ja sam završila u medijima 91. godine na radiju B92 i od tada počinje totalno ludilo koje ja posmatram kao sezonu po sezonu serije u kojoj, kako bih ti rekla, nisam se ja nikad ložila da nešto tu, nego su se otvarale šanse i tako se nekako život, otvarale su mi se karte. Hoću da ti kažem, nisam ja mnogo toga baš bila pametna i kao projektovala i manifestovala i vizualizovala, pošto bi jedino što bi suštinski najpametnije mogla da uradim, a to je da sam davno postala migrant i svojoj mami ispunila najveću želju, a to je da se ne zlopatim na ovom prostoru, ali ja sam ovde ostala jer ja mnogo volim ovaj jezik, a ispostavilo se da umem da pišem i da mnogo volim da pišem na ovom jeziku. I to je jedini razlog zašto sam se ja, sad bi opsovala, ali neću, uvek ovde vraćala i evo me sada ovde. Tako da, kako bih ti rekla, ja sam radila autorske emisije, pisala kolumne, kako se meni pisalo. Znači, radila sam jako uspešne TV serijale sa jako puno sponzora i sa jako velikim budžetima koje sam zarađivala tadašnjoj televiziji. Radila sam i na drugim medijima, marketing i reklame su bili prezadovoljni, ali to je samo zato što je to bio dobar temelj, znači šta vama treba, ovo je format koji ja mogu da vam napravim i da svi budemo srećni, ali to ne znači da ćete vi meni da pišete šta ja treba da radim. Znači, suštinski, kako bih rekla. Hoću da ti kažem da ne postoji ukoliko ti, ok, dress code neke korporacije, kompanije i tako dalje, naravno, mislim, što se mene tiče, ja bih uvela sad jedan zbog devojaka koje mnogo volim i podržavam svom snagom. Znači, one helanke vaginalete, ja ih zovem, one helanke na kojima se vidi više nego one najnovije neke. Znači, da si ti u grilonkama sigurniji, znači da izađeš u grilonkama napolje, ne znam da li ste vi to primetile. Znam. Znači, mene je šlo, znači, baš sam u fazonu devojku, uopšte to ne treba niko da, mislim, činite, ti materijali ne drže, to sve visi, znači najzgodnija devojka u tome izgleda sa kaludo potpuno, to je kako se zove, Bianca Sensori, izađeš gola samo u onom trikovu. Ja bi to, na primer, znači iz najbolje namere saopštila devojkama da to ne rade sebi, jer nema potrebe. Mislim, prosto obuci se, može bude mnogo seksipilnije nego da si u tim leginsima onim od jeftinog haos. Hoću da kažem da mislim, ukoliko ti krećeš da živiš sa nekim i taj počne tebi da koriguje stvari, tu sreće neće biti. Možete da se nađete kompromisno na pola puta. Ako ti hoćeš da se zaposliš u nekoj korporaciji samo da bi im uzimao kintu, onda je, batice, moraš da budeš rob. Mislim, ne može, mislim, prosto dok ne promenite ovaj svet, tako je kako je. Ja ga nisam birala, u lu svetu bi bilo sve mnogo drugačije. Hoću ti kažem, koliko da, znači, ovo društvo od mene ne može ništa da traži. Ovo društvo može samo da hendluje mene ovako kakva jesam. Znači, ja sam na potpunoj margini ovog društva, ali sa jako velikim uticajem u digitalnom svetu. Mene prati jako puno devojaka i ja njima uvek kažem, znači, obuci se tako da te neće biti sramota za 12 godina da pogledaš tu fotografiju. Da uživaš u svim svojim fazama života. Možda budeš smešna i ovako i onako, ali da te ne bude realno sramota. A ti onda kažeš, ali to sam ja oblačila zato što sam videla ovu Persidu i zato što mi je tadašnji dečko rekao tako. Znači, ono uvek kada ispoštuješ sebe u fazi u kojoj se nalaziš života, tebi će uvek biti drago da se setiš te faze života. A ako pogledaš neku fotografiju, veoma često će to biti razlog, tema za
terapiju, kao doneseš fotografiju i kažeš šta se doktorka meni desilo kad sam ja ovo sebi dopustila. I onda kao ajde da radimo na tome, par seansi. Da se vratimo ipak na, ajde da kažemo ono što je i suština našeg druženja, to je slavljenje i ljubavi prema nama samima i prema ženama drugim i ta ženska solidarnost, ali i ono što volimo u svojoj svakodnevnici, što nas čini nekako srećnim, zadovoljnima, a moda jeste jedna od tih stvari. I brand koji nas je ovde i okupio, Weekend Max Mara, njegove parole koje kažu Beyond the Trends i Free Spirit su upravo ono o čemu smo mi pričale danas ovde, nešto što jeste i ovaj razgovor je negde slavio život van trendova i život sa oslobođenim duhom i kako smo se mi ovde sastale kao predstavnice različitih generacija i negde i moda ima taj moment nasleđa i prenošenja nečeg važnog u nasleđe, ako pričamo o nekim lepim komadima i tako dalje. Šta biste vi voljeli da neke generacije posle vas zadrže od onoga što generacije kojima vi pripadate jeste karakterisalo? Evo, ne znam, od generacije Z, generacije X, ja ću reći za milenijal. Ja bih voljela da komuniciranje i razgovor i sve što mi kao generacija mi izgovaramo naše emocije i to je velika stvar, velika prednost. Mi pričamo o problemima stvarno jedni sa drugima, ne postoji toliko ćutanja više, trpanja u sebe. To je moja generacija. Meni je to nezamislivo bilo gledajući moje roditelje, moj otac koji ne znam da li ikada o svom nekom problemu progovorio čovek. Ono što bih ja volela jeste da moja generacija takva ostane i da mlađe generacije još više pričaju zapravo o svemu što ih tišti. Dobro. Jelena? Šta bi voljela da neke sledeće generacije preuzmu? Da, voljela bih da preuzmu to što, da kažem, moja generacija, čini mi se, od 40-ih pa ka 50-ima i šta ja znam posle toga, mi smo tek tad u tim našim godinama krenule da osvešćujemo da su godine koje živimo u redu i dobre za nas i da ne moramo nešto što se smatralo da su naše mame morale. I to je, da kažem, neka, čini mi se, zaostavština moje generacije, da stojimo ili se makar trudimo, baš se čvrsto trudimo da stojimo iza sebe. Ono što bih volela negde da sledeće generacije možda još dublje nego naša razumeju tu solidarnost jedna sa drugom i da ni jedna žena nije slobodna dok sve nismo slobodne i da u tom smislu svakoj će biti bolje kada stanemo i stojimo jedna iza druge, ma šta radile i uradile. Čemu si zahvalna kada je reč o prethodnoj generaciji? Definitivno Lu, bukvalno to što ona nosi sa sobom, to što ti predstavljaš, to kako ti govoriš, ja uvek tebe čujem i slušam te i hvala tebi što nekako u svu problematiku našeg društva ti ostaješ taj plamen koji gori i, kako bih rekla, taj plamičak, mi čuvamo te baklje. Tako da. Hvala. A ja ću sada jednu praktičnu stvar. Ajde. Znači ovako. Bela košulja može biti muška ili predimenzionirana ženska košulja. Zato što uz nju idu fantastične, znači, farmerke. Mora da se ima jedan dobar džins u kome guza lepo stoji. Onda, pošto je to onako dosta androgeno, jel, imamo jednu belu mušku košulju, pošto nema ništa seksipilnije nego kada ste sa dečkom u situaciji ili s devojkom i ostanete u toj beloj košulji. Mislim, to je prosto to. Dakle, bela muška ili ti ženska predimenzionirana košulja, dobar džins u kome si super seksi i guza stoji kako treba i jako ženstvene cipele.
Znači, sandale, cipele, nešto što će biti jako, jako ženstveno. Onda, jedna ovako tašna. I naravno da imate stav, a stav se najbolje vidi kroz statement komad nakita koji će odjedanput, znači možeš bukvalno da imaš belo nešto i imaš komad veliki nakida, veliki kao što je tvoj stav, jer imati stav. Malo morate da učite da šetate s knjigom na glavi zbog tog držanja, da bi bile dostojanstvene, da vas ne bi pogrbio sustav, odnosno sistem, pošto on ima tu tendenciju da ne budemo kako treba. I osmeh. Zato što, pazite, generacija Z kaže da čak njih 80% veruju u pravu ljubav i da ono što im najviše nedostaje međusobno i kod dečaka i kod devojčice i kod muškaraca i kod žene je osmeh. Tako da, jasno je, što se tiče mode i što se tiče života, ja bih voljela da svaka devojka i devojčica uvek ima jednu dobru belu košulju, jedan dobar par džinsa, jedne kidalice cipele, jednu dobru tašnu i jedan komad nakita, stav i osmeh i piči. Ja ću kao milenijalka reći da bih voljela da naredne generacije nastave da navijaju za one koji dolaze posle njih na isti način na koji su milenijalci navijali za Gen Z i na isti način veruju u mlađe, na isti način na koji mi verujemo u vas, gledam u tebe Iva, i zahvalni smo vam na svemu što ste doneli, ali moram da kažem da smo pokrčili taj put zajedno sa X-erima i želela bih da svim generacijama pre nas zahvalim što su hodale da bismo mi danas trčale. I neka sutra neke nove generacije lete zbog toga. Hvala vam što ste gledali ovaj razgovor. Hvala vam, bilo je uživanje. Amen. Otvaraj prozore, daj vodu.